Da, namor, već namor, pada kiša. Nije namor, a viš gdje je repio. Pa namoru pada kiša, govorim. Pa nije, pijali sa namoru. Pa ti govorim da nije jebote, gospodine, govorim namoru pada kiša, viš da nije, ja da nije na onome, da nije, da se diže, čak. A jeba da sad pokupi dole, viš da se već diže godine. A viš da pada kiša. Sama, ova, kurčevila je, šta neće pokosit dole na jednu jahu? Sve dinu zove. Čuješ ti, recimoš ime tamo, nemoj kroz poraz bogati. A ovo je neko nošen priliza. Evo, te se diže prst. Te se eron. Razgovara sa najpoznatijim bugarom među bugarima. Deblja se, ono.